Da bi sad se jedan osvrt, prema što se dotaknemo zadruge 4, ova zadruga 3, kako ti se čini? Pa vidi, sad ću ti reći. Sad ću neko kasi ja opet da branim ovu. Meni je žao te devojke Lune opet. Znaš zašto? Dok nije ušla na Bela, ono što sam ja malo video i što čitam, uglavnom čitam, više čitam nego što gledam, ali meni taj Gagi bio najnormalniji tu u kući. Pričam o njemu kao za drugaru, ne o njegovom prijatelju životu. Ne dira nikog, onako, malo jeste on, onako, kako da kažem, da ne zvuči to sad uvredljivo, ne pripros, nego onako, kasno pali za neke stvari, ali, šta ja gledam kod čoveka, nije loš bio, bio okej lik, nije bio zlonameran. Da, čovjek je imao problem sa drogom, izborio se s tim. Evo sad je ušla ta njegova bivša žena, kaže da je bio ovakav, onakav. Verovatno se izborio s tim, želi novu šansu i dobio je. Činjenica je da su i oni žena, Anabela, dobili šansu preko te Lune koju sada ona pljuje. Znaš šta je jedino bitno? Što će posle ove zadruge i Anabela izaći s velikom lovom, Gagi koji će se stambeno osigurati, jer sam čuo da čovjek bez gajbe, i neka ga, razumeš, i Luna. E sada, ti Anabela si ušla kao da je razdvojiš od Marka. Čekaj malo. Pa što ni, a podržala si vezu sa Slobom, pa što nisi ušla da kažeš, ćerko, gde ćeš sa oženjenim? Ja sam podržavao isto tu vezu jer je ljubav. Ja uvijek sam za ljubav. Nebitno. Sutra ti možda ideš ulicom pa da se zaljubiš i kažeš ženi, jebi, desilo se. Ne ti, svakom to možda se desi. Muž i žena postanu drugovi godinama. Ano, sve moguće. Razumeš? I ovaj, da ti nešto kažem. Znači, ti si ušla ljuda, jel taj Marko ne valja? Pa nije joj valio ni Sloba. I taj je lomio ruke, tamo davio je, vate se, sve, to ste zaboravili? Pa si tu podržavala. Gde si još napravila na Bela grešku? Kako možda kažeš čerki koja ne zna da peva da ulož pare u karijeru? Zna se ko peva, ko zna da peva. Ima ovi youtuberi sve to, ali to nije, to je sve kratkog daha. Ima tih par konja koji zarađuju pare, taj Rasta, ti Jale Bube i to. Mislim, to ne slušam, ali znam da prave ljudi lovu i svaka čast, skidam kapu. Meni to smeće, ali ja to ne gledam. Ne slušam. Ovaj, ti si, znači, dete gurnula, na, ko je tu, valjda ja treba kažem, ej, dete, to su kad moj Mirko rekao, ja ću da radim, ne znaš šta, gde ćeš ti to da radiš? Pa ne možeš da radiš kad ne znaš i da uložiš pare. Sad, na, evo, nek Marko ne valja, to je njen izbor, šta te briga? I sad, na, Luna je priznala da je lagala mamu, da je lagala Marka. Ja sam jako velik psiholog. Sad kad bi ja tebe rekao da je sve istina i da je ta nesretna Luna, ja sam za Lunu govorio da je glupava i tu nema šta, ona je glupava, dokazala 100 puta da je glupava. Ali mislim da nije loša. Ko što i taj Gagi, mislim da oni nisu loši, ali da imaju greške u životu. Ova ispašta Gagi greške, posto bez porodice, bez svega, egzistencija i to. Ali vidim da on hoće se promeni, dobrodušan mi je tamo bio, to što sam gledao, sad se svađa s ovom, to ne gledam toliko. Ja samo što pročitam i ono što sam video. Znači, ova sad tu se svađa, njoj je kao dosta ovo ono. Znači, ti ćeš sada da uništiš, poniziš ćerku, da bi ti sebe oprala. Ne. Ostani Anabela, ti Gagi, ostani ta usrani, a ćerko perte. Šti da uđeš u reality, da sereš po ćerki, da bi sebe oprala. Znači, nema ona šta da se opere. Ona žena kao dosta joj svega, ovo ona proživala, ovo ne. Ti iz gospodje ušla tu za zalebelu lovu. Ti si mogla ući u zadrugu jedan. Pa reći, ej, gde ćeš sa Slobom? Ne, Sloba vam odgovaro kao zet, pevač, ovo, ono, ne znam šta. Mislim da opet je tu ta Luna žrtva. To što je rekla da izmisla za neki porodični deo, to je rekla, verovatno, da bi oprala mamu ili je sramota. Shvatila da je i svoje glupost napravila sranje. Onda Anabeli što je rekla kao da je Marko nešto, ne znam šta, pa rekla da i to izmislila. Nemoj da bude da je ta sve istinu govorila, pa je sad sramota, neće da pravi problem tamo. Je takva žena, slaba, nesnađena, nesretna. I onda je rekla, ja sam to lagala da ispadnem ne znam šta, i ovo sam tebe, mama, lagala. Možda ona nije ništa lagala. Nego je prihvatila, evo ja ću biti ta, ja sam izmislila da smo duvali, ja sam mama tebi izmislila da me Marko ne znam šta ošamario, ovo ono. Da bi to leglo, da bi njih u stvari oprala, a možda ona tad je rekla istinu, ali se nije nadala da doći mama na televiziju pa reći to šta je ona rekla u poverenju. Razumeš? Da. Malo to treba gledat, nije. Ja sam davno provalio, nije u realitiju sve onako ko što ti vidiš.
Razumeš? Drugačije je kad ti treba to malo posmatrati dublje. Tako da, ovaj, ne sviđa mi se to, nek je u pravu ta Anabela 100 puta. Čekaj Anabela, ako je taj Gagi takav, sve što ti pričaš, što si ti s tim Gagijem se viđala, duže, čekali Lunu, zajedno se, taj posto takav kad je ušao u zadrugu. Znači ti si svoju porodicu, sve ustalo, da su najgori, čuti tu, dobila si ti lovu, kao ideš ti nju da razvedeš od Marka. Šta te briga? Pa njoj će se obiti o glavu. Jel, znaš što je to ovaj, kontradiktorno? Ti da zbrinula o tome, ti su da trebala brinuti prvi put kad si vidjela kakav je Sloba. Na stranu to što ja doženim, mada taj brak nije bio nikakav, nećemo o tome, da mene napadnu opet Kijevci. S njima sam imao problema, ti su mi ubistvom pre... Ali nek su živi i zdravi svi. Meni tako i ja, pripravatično, to ja se sprdam, imam taj način humora, ali oni to shvate sve kao da ja nju mrzim. Ne mrzim, nek živi svoj život svako ko što hoće. Ali ovaj, opet kažem ti, žao mi te Lune, ona je samo glupava. I taj, ti sad kad gledaš, jeli, taj Gagi bio prosto odušan, onako, i nije zao bio, nije niko. Sad kad došla ova, tu svađe, frke, čudo, ova ga napada. Odmah to su lančane reakcije. Malo da krenem da jedem, pao mi šećer.